Jedna od najlepših oaza Beograda, Banjička šuma, koju Beograđani rado posećuju, sada izgleda drugčije. Na inicijativu građana i opštine Voždovac, grad je zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i lokalnom samoupravom doneo odluku da sredi tu šumu. Banjička šuma je zaštićeno prirodno dobro, mesto za rekreaciju i sport Beograđana. U poslednjih godinu i po dana desilo se nekoliko teških razbojništava i krađa i želimo da tome stanemo na put. To činimo kako bismo uveli komunalni red u ovom delu šume, a takođe, kažem, i omogućili da se građani osjećaju bezbednije i sigurnije. Šetnja, rekreacija i uživanje u prirodi za građane će biti mnogo prijatnije. Zelenilo je u šumi postavilo 11 novih rekvizita za sport i novu trim stazu koju je javno osvetljenje osvetlilo stubovima za rasvetu. Mi smo preko gradskog zelenila i javne rasvete uspeli da iniciramo da se postavi 74 nove svetiljke koje će osvetliti ovaj potez od 2 km 400 gde naše građane se rekreiraju. Ima tu dosta i sportista koji posećuju naš sportski centar Voždovac, tako da je sada bezbednost podignuta na malo veći nivo. Bezbednost građana garantovaće i komunalna policija čije će patrole svako veče obilaziti Banjičku šumu. U opštini kažu da će se uređenje šuma i parkova nastaviti pa je u planu da se osvetli i spomen park u Jajincima.